posle rata imamo uvijek opet isto tako da moramo dokazivati da Jugoslavija je jedinstvena. Da je laž ono što se priča da će Jugoslavija propasti ako ovaj ili onaj nestane, to jest ja ili neki drugi. Jugoslavija danas tako vezana, toliko si jedinstvena, bez obzira na nas, više na nacionalnosti. Gledao sam sada kad smo išli iz Beograda i po noći, po kiši,